Večer, dragi gledalci. Dobro došli u emisiju Otvoreni ekran televizije Kanal 9. Tema večerašnje emisije je Glas potrošača. Ja sam Radomir Ćirilović, voditelj svakog petka u isto vreme i tretiramo potrošačke probleme. Do sada sam u emisiju dovodio goste, stručnjake iz raznih oblasti. Na insistiranje gledalaca i potrošača, večeras je emisija malo specifična i zato smo je nazvali Glas potrošača, da praktično potrošači iznesu svoje probleme, sa čim se sve susreću i kako i na koji način se obraćaju organizacijama za zaštitu potrošača i koliko dobiju savjet i pomoć u vezi rešavanja određenih pitanja. Moj večerašnji gost je gospodin Slobodan Jakovljević iz Futoga. Dobroveče i dobrodošli u emisiju. Dobroveče, drago mi je što ste me pozvali. Hvala vam što ste se odazvali u emisiji. Vi ćete vaše dragoceno iskustvo prezentirati našim gledalcima kroz jedan normalan razgovor između vas i mene, obzirom da smo upoznati sa vašim predmetom i da ste se obratili organizaciji potrošača Prosperitet još 2015. godine. Koliko smo vam pomogli i koliko smo se založili za rešavanje vaših problema, vi sami znate i vi ćete sami oceniti. A naime, ima dve specifične stvari koje su vas teretile zadnjih godina i radi se, znači, o uslugama od opšteg ekonomskog interesa koje su definisane Zakonom o zaštiti potrošača kao i Zakonom o komunalnoj delatnosti, a reč je konkretno večeras o problemima distribucije gasa od strane društvenog preduzeća Novi Sad Gas i distribucije i obračuna utroška električne energije od strane EPS-a, odnosno od Elektrovojvodine. Ja bih, gospodine Slobodane, predložio da večeras iznesete vaše neprijatno iskustvo vezano sa društvenim preduzećem Novi Sad Gas, gde će se mnogi naši gledalci, mnogi novosadski potrošači, ne samo novosadski, obzirom da DP Novi Sad Gas distribuira gas na pet opština, Novi Sad, Bački Petrovac, Mali Iđoš, Bačka Palanka, Beočin, Sremski Karlovci. Dakle, radi se o jednom konzumnom području da je opslužio u svojim uslugama, pružaju usluge kod 60.000 individualnih potrošača prirodnog gasa. I vaš slučaj vezano za rad ovog energetskog subjekta nije usamljen i nije jedinstven. Imamo skoro svakodnevno žalbe potrošača vezano za pružanje ovih usluga. Recite vam, molim vas, o čemu se konkretno radi, pa da na tu temu malo porazgovaramo. Kada ste se susreli sa problemom, kako i na koji način vezano za DP Novi Sad Gas? Hvala što ste mi postavili to pitanje, a najprej bih hteo da pozdravim gledaoce i slušaoce i da pozdravim gospodina Ćirilovića i sve radnike i službenike kanala 9. A što se tiče distribucije gasa od strane DP Novi Sad Gas, Novi Sad, ulica Teodora Mandića, broj 28, ja sam veoma ogorčen na njihovo postupanje. A u stvari ne na sve radnike, nego na pojedine. Kao što je gospođa, mislim da je pravnik, Sonja Zrnić i gospodin Ćulibrk, mislim da je upravnik tehničke službe. Imao sam gorko iskustvo sa njima, iako sam ja u podmaklim godinama psihički ne stojim baš najbolje, a i dana 13.10.2015. godine došli su radnici, operativci koji su poslati od strane DP Gasa da zamenu set koji je neispravan jer je prošao rok ispravnosti još 2012. godine. Znači, 3 godine oni su smatrali da je taj set neispravan, a tako i jeste. Međutim, on meni nije smetao. On meni nije smetao i oni su došli i zamenuli taj set, stavili drugi set. I došao radnik, ne znam kako se zove, došao i dao mi radni nalog da ja taj radni nalog potpišem. I rekli su mi da su zamenili stari i stavili novi set ispravan koji ja mogu da koristim do 2020. godine, jer taj set vredi samo
važi 5 godina. On posle 5 godina je već neispravan. I oni posle 5 godina su dužni ponovo po službenoj dužnosti, po zakonu, da zamenu se. Da, na osnovu zakona o energeciji, zakon o meteorologiji, pravilnik o... I ja, pošto imam gorko iskustvo sa distributerom, još pre 20-ta godina, jer su mi podmetnuli radni nalog da potpišem, ja potpisao, oni mi poslali da platim izlazak. Što nemaju pravo, jer njihove dužnosti je obaveza da vrše kontrolu instalacije. Mogu da dođu kad god hoće, a ja sam dužan da ih pustim, a oni su u obavezu da vrše kontrolu. Ja nisam teo da potpišem radni nalog i radnik se začudio, to mu neobično bilo što neko neće da potpiše radni nalog. Ja sam takav čovjek, možda sam malo tvrdoglav, ali moglo bi se reći bandoglav. Ja kad nešto neću, ja onda idem do kraja. I on je otišao, šta je bilo, šta nije bilo, on mi je donao radni nalog, ne potpisan mi stavio, kaže, mi smo vama isključili, isključili smo, kaže, i nov, i zablobirali, vi sad nemate više gas. Ja do duše, ja se nisam grejao na gas, zato što je gas skup i loš kvalitet. A ja imam Štedlerovu peć koju imam 30 godina, ja sam nju koristio, nisam unazad 10 godina, od 2015. puno za nisam koristio gas, samo za kuvanje sam koristio i za kafu skuvam i žena, baba skuva. Dakle, niste koristili za grejanje? Nisam koristio za grejanje. I ja sam se iznenadio, uzbudio sam se i nisam znao šta da radim. Ja ga pitam, ko je to tebi rekao da ti uradiš? S kojim pravom? Kaže, moj šef, direktor, kako ga vi zovu, ne znam, kako se zove, kaže Ćulibar. Ko daj ti njega ime na vezu? Kaže, ne mogu, rekao, ja ću ga zvati, daj mi telefon. I onda on, odemo ispred kuće u Bašticu gde stoji set i on nas zove Ćulibrka i ja razgovaram sa njim i ja kažem, kaže, pa vi nećete kada da potpišu radni nalog. Pa neću da potpišu radni nalog. Kaže, nećete da sarađujete. Kako neću da sarađujete? Hoću da sarađujem, ali neću da potpišu radni nalog. To je vaša obaveza da zamene. Svakako su bili i ranije, 2-3 godine ranije u obavezu da zamene sad. Ja kažem, pa u čemu se radi, vi ste meni zablobirali, ja sad ne mogu ništa da se koristim. Šta bi bilo da ja moram da se... A uredno ste platili sve račune. Sve račune sam ja. Ja sam se, posle ću ja vama reći, tržna se inspekcija obratio, ali tržna inspekcija kaže, to je u njihovom domenu, zato što ja redovno plaćam račune i oni neće tu da intervenišu i uputim se na Tomislava Sremčevića. On je inspektor za jašinu gasa. Da. I ja nisam drugo imao šta sad. Ja, mislim, bilo šta da uradim, bilo bi krivično delo. I ja šta sam uradio? Ja odmah odem za telefon i nazovem sekretarijat za energetike u Novom Sadu, inspektora. I dobijem inspektora, imao sam čak i mobilni, ja sa njim dogovorim da dođe odmah da vidi. I čak je ja fotografisano. Ja pitam, zašto ste, rekao, sad skinuli? Kaže oni, zato što je, onda su oni kazali. Nisu mi isključili zato što je nižno potpišen nalog, nego su rekli da je set oštećen. Znači, optužili vas da kradete gaz, da tako kažem, da koriste... Mimo mreže, nisu rekli da kradem. Mimo mernog uređaja. Mimo mernog uređaja. To je mene jako iritiralo, da slug da dobije. Razumete, ja onda... Nazovem inspektora da dođe da vidi da set, evo da pokažem, set nigde nije oštećen. Mislim, ja ne bih ni uludilo to uradio, nema razloga. Da, i ozbiljan ste čovjek na kraju krajeva. Jeste. I ja i nazovem inspektora, kaže, ja sad ne mogu da dođem, doću za 3 dana, evo tog i tog dana, ali ja moram da pozovem iz gasa da i oni budu prisutni. Tako svi smo bili prisutni i oni donesu tamo dođemo mi na lice mesta, jer oni su vratili stari set, ali su zablombirali da ja ne mogu da koristim. I sad ja pitam inspektora, je li ima tu? Kaže, on nigde nije oštećen, ja to ne vidim. I on nigde nije konstatovao da je oštećen. Dakle, oni su pokušali da vas dovedu u zabludu i da vas optuže kako koristite energent mimo mernog uređaja. Jeste. Što je naravno krivično delo što je suprotno i zakonu o energetici. Jeste. I ja sam onda... kad je to bilo, ja nazovem, onda u preduzeće i kažem, šta je, kaže, vi morate, sad nije u pitanju ni da je set oštećen,
nije u pitanju da je neispravan, sad je u pitanju što ja nisam teo da potpišem sporazum. Rekao, on meni nije dao nikakav sporazum. Znači, nije im prošla optužba da je navodno oštećen ovaj, merni uređaj. Sad je u pitanju sporazum. Ja kažem, kakav sporazum? Čas ovako, čas onako, kako mi narod rekao. Ja sad neću da odem na taj razgovor. I pošalju oni meni drugi dopis, ime, metu i dokumentaciju. Pošalju oni meni drugi dopis da ja dođem. Ja onda, ajde, da ne pravi problem, odem kod gospođa Sonja Zrnić. I ja kažem, da vidim ja taj sporazum. I ona meni da kaže, ja da potpišem. Rekao, ne mogu ja to da potpišem, prvo moram da proučim sporazum. Ja imam ugovor od 1993. godine gde sam potpisao ugovor sa, onak je bilo javno komunalno preduzeće. Da, no i sad gde smo mi učestvovali mreži, mi građani, učestvovali mreži, a mesna zajednica je bila kao društveno-politička organizacija koja je koordinirala i organizovala to. Jeste, građani su sekundarnu mrežu finansirali su uglavnom sam. I rekao da ja neću da potpišem, rekao dajte mi taj dokument da ja proučim, pa ću sutra i preksta možda potpisati. I ona meni fotokopira, gospođa, i da. I ja donesem to kući, ja vidim da tu ništa ne štima. Tu ja vidim da je to prevara. Da ja treba da potpišem, da ja njima predajem mernu stanicu i mrežu kompletno u kojoj sam ja učestvovao. I posao sam saznao da to treba do 2020. godine da pređe u privatne ruke, da država dobije pare, a mene da ne obešteti. I sad sam ja podneo zahtev za refundaciju. A to je posebna priča. Nego da ja se vratim na prekid gasa koji su... Nisam imao gasa 14 godina. Zamislite vi da sam se ja grejao na gas. Kakav bi to bio problem? To bi bio opšti haos. Razumete? Ja bolestan... Moja supruga je 95. Imala karcinoma dojke, ima 76 godina. Da, doživjeli ste stresove. Gledam sveće srce, psihički rastrojena. I sad ne znamo šta bi mi radili da smo se, međutim, ja sam se grejao na čvrsto. Dobro, vi ste se onda... I radiš o sledećem, o čemu sam samo rastrojao još da vam kažem. Da, leti nam vreme, nećemo stići. Stićemo mi, ima stići. I da gledalce uključimo naše. Stićemo drugi dan ako treba. Ne, molim vas, moram ovako da vam kažem. Oni koriste, no i sad gas, koriste jednu klauzulu, ja sad ne znam, taj član, vi možda znate. Radi se o zakonu, molim vas. Ako neće da potpiše sporazum, oni ga isključe. Nemaju pravo po zakonu da ga isključe, na osnovu zakona o energetici, samo dozvolite zbog naših gledalaca. Dakle, zakon o energetici je definisao da se od strane energetskih subjekata moraju preuzeti merni uređaji. I radi se i o električnim brojilima, radi se i o gasomjerom i tako dalje. Međutim, u zakonu nije nigde definisano kako i na koji način će se to uraditi i kako se sporazumi pisati. Ovde je specifična situacija u Vojvodini, pogotovo u Novom Sadu, pošto su individualni potrošači prirodnog gasa sufinansirali, izdvajali svoja sredstva za izgradnju sekundarne mreže. Dakle, to nije definisano i oni nemaju pravo da obustave isporuku ni na osnovu zakona o zaštiti potrošača ukoliko je potrošač izmirio svoje obaveze redovno, ali evo, rekli smo sada da su oni oglušili se o zakonu meteorologiji i od podzakonski akte, jer ne vrše kontrolu i baždarenje mernog uređaja svaki 5 godina, što je kod nas slučaj. No da malo ubrzamo što se tiče ovog dela, vi ste onda se nama obratili u Organizaciju za zaštitu prava potrošača Prosperitet. Mi smo vam pružili koliko je moguće bilo logistiku i pravnu pomoć. Naravno da smo se mi obraćali i tu je situacija otišla dosta daleko i još uvek je, što kažu, zategnuta. Ali vi ste uporan čovjek koji tera do kraja. Dokle smo stigli sa tim sada što se tiče DP Novi Sad Gas? Pa vidite ovako, ja sam posle 14 meseci, ja sam bar jedno 7-8 puta se obraćao Novi Sad Gas i gospođa Sonja Zrnić me je uvek pozivala da dođem da potpišem sporazum. Čim potpišem sporazum, odmah će me priključiti. Međutim, samo da dovrši misao. Postoji ta klauzula, član u to, gde ide ministarstvo energetike, nafte i gasa, gde im ide na ruku. Oni su dali predlog vladi Republike Srbije, a vlada Republike dala skupštinskoj većini da usvoji. Da usvoji sledeće, da, po tom članu, da samo ako distributer posumnja, ili onaj radnik koji je došao, samo posumnja da je sve to oštećeno, on ima pravo da te isključi. On sutra, evo, samo karikiram stvari, sad večeras me gleda, on može da bude možda ljut na mene. I direktor... I da je šrapsigerom da zapara... Može da dođe da kaže, idi, kaže, mi smo posumnjali da on
da on ovaj, mimo mreže troši gas. Znači, on je noćas sanjao da je meni gas, da je meni strujomet, da je taj u stvari... Naravno, nije, naravno oni nisu sud. Hoću da kažem, oni su meni već postali, ponovo su izvršili kontrolu, postoji, evo, pre dve, tri nedelje bio kontrolu ponovo. Vi ste stalni pacijent sada njihov. Znate, za, jasno, ja kažem, pa nisam ja najveći lopov ovde. Inače, vi, što je još suština, 5% oduzimaju od građana na računu zato što oni gube negdje gas i ima lopova koju kradu, pretpostavljam, nisam video. Da. Ali postoji, oni 5% uzimaju, to vi dobro znate, uzimaju 5% od građana koje nije prošlo kroz merno brojilo. I to je jedna vrsta obmane. Gubitak u mreži, i to je jedna vrsta obmane. Ajde, vratimo se na vaš slučaj, pa da uključimo malo i gledalce. Dakle, vi ste se obraćali i Ministarstvu energetike, obraćali ste se nadležnim inspekcijskim organima. Dokle se stiglo sa vašim slučajem sada? Imate li uključen potrošač, što kažu, gasa, ili vam šporet ne radi? Ja ću vam na to odgovoriti, ali moram još ovo, odnačno ću vam odgovoriti, ali moram još da vam kažem jedno. Da sam se ja prošle godine, januar, februar i mart, posle 10 godina, morao grejati na gas. Zašto? Što je moja Štedlerova peć, koju sam imao 30 godina i na čvrsto gorivo sam se grejao, ona je procurila. I radnik koji je došao video je da je procurila. I ja sam se grejao na gas. Bilo im je sumnjivo što se krenuo na gas, a video pun podrum vode, razumete. I onda sam ja u maju mesecu prošle godine kupio novu peć i namontirao. Naravno, koja je... Jednom valjadom u peć na gas i... Energetski efikasnija je, manje troši i tako. I solundar sam izvadio napolje, izvadio crevo i sve, jer ne može da peć radi na čvrsto gorivo ako ima kontravazduh. Dobija kontravazduh, onda se dimi onda. Ja sam to video čovjek koji je bio pre mjesec dana da vrši kontrolu. Oni su opet mislili da ja nešto mučka, razumijete? Navalio na mene ko siroče moče, razumijete? Dobro, ajte da skratimo sada, pa da idemo na električnu energiju. Kakva je situacija sa vašim korišćenjem gasa? Jel koristite vi sad gas? Koristim sam za kuvanje. Znači, nisu vas isključili? Imam ja 4 tone uglja, imam drvo. Imam, samo koristim za kuvanje. Ja ne koristim gas. Gas je skup i loš gas. Dobro. Ja ne mogu da ih smislim. Eto jedan primjer, dragi gledalci, kako se ponašaju naši energetski subjekti, odnosno distributeri, uzimaju sebi za pravo da se postavljaju u ulogu sudije. Mnogo slučajeva ima da se građani žale. Mi naravno ne branimo potrošače koji eventualno pokušavaju da uštede tako što će koristiti energent mimo brojila. Ali, nažalost, ima dosta slučaja gdje se optužuju, na pravdi Boga, kako bi narod rekao, pošteni ljudi, stariji ljudi, da zaista nema nikakvih materijalnih dokaza da je koristio konkretno gas mimo mernog uređaja. Imali smo i nedavno jedan slučaj na kraju, kada je organizacija potrošača Prosperitet preduzela određene mere, onda se također konstatovalo da merni uređaj koji je bio sporan, navodno zagrban Šafcigerom i navodno da je potrošač krao gas, ispalo je da je društveno preduzeće Novi Sad gas krivo ili mu je očitao utrošak gasa 3 godine od kada je prestao da važi baždar, što kažu, i smatra se po zakonu o meteorologiji kao neispravnim satom. Dakle, to je što se tiče samog iskustva vezano za DP Novi Sad gas. Sad, pre nego što krenemo na drugu temu, obzirom da se radi o energetici i vrlo ovako osjetljivim pitanjima, gospodine Slobodane, ja bih da zamolim gledalcima da se uključe u emisiju. Često puta nam prigovaraju da uključimo vrlo kasno, pred kraj emisije na 5 minuta. Eto da otvorimo, što kažu, jednu priču, da istaknete vaše probleme i vaše loše iskustva. I ovo je jedan vid edukacije koju mi želimo da vršimo što se tiče potrošača. Da vidimo koji problemi nas tište, kako na koji način se vrše određene i prevarne radnje od pružaoca usluga i kako na koji način da podignemo svest potrošača da se bore protiv svih tih anomalija. Dakle, možemo gledalce uključiti, rado ćemo porazgovarati. Vezano za električnu energiju, vi ste također redovno platili sve račune unazad
svi godina, što kažu. Od kako ima, imam struju, 73. godina. Imao sam uvid u vaše račune još pre 2 godine kada ste se obratili u organizaciji potrošača Prosperitet i tako dalje. Međutim, naravno da ste vi dobro primetili da vas terete, da ste vi ipak dužni po računu EPS-a, iako ste platili svaki kilovat. Pa nam objasnite malo, ja znam o čemu se radi, ali našim gledalcima, što kažu, da ih upoznate, jer mnogi postavljaju ta upravo pitanja. Kako je to da ste platili svaki kilovat, a da ste svakog mjeseca dužni za utrošak električne energije? Pa, da vam pravo kažem, sad će gledalci misliti kakav je ovaj slobodan čovjek, ali eto, naletio je na mene, a ja sam uporan. Ja sam uporan, ja idem do kraja. Radi se o sljedećem, što svojevremeno gospodin Aleksandar Vučić, ne bojim se ja politikom, da, i ovdje, politike, ali je rekao da ne mora da se plaća javno-medijski servis. Međutim, kasnije skupštinska većina usvojila da se plaća javno-medijski servis od 150 dinara. Meni nije stalo sa 150 dinara, to je flaša piva, ali ja neću da ga plaćam, jer imam televiziju SBB koju isto gledam javno-medijski servis. Pa neko oni refunduiraju državi ti 150 dinara, razumete. Međutim, po zakonu su nametuli, ja kažem elektrovodna, više elektrovodna ne postoji, taj, da, tehnička služba u Novom Sadu, oni meni šalju račun. Evo račun, ako možete pogledate, da sam ja, uveličao sam ja, da ja dugujem za struju. I ja revoltiram i napišem njima da ja dugujem za struju, da oni meni to lepo napišu. I kad su oni meni dali odgovor, evo ovdje lepo piše, ja sam lepo žutio, i kažu da Slobodan Jakovljević... Dobro, spustite da vas gledalci vide, nema veze. Da Slobodan Jakovljević ne duguje za struju, kaže lepo, ne, dugujete za električnu energiju utrošenu u objektu ulice Lep Radić broj 39 futog. Ne dugujem za struju, ali kaže posle, dugovni saldo računa ED broj taj i taj, koja se odnosi na taksu za javnost medijski servis. Pazite, naš etič formatum je decidno, kad bi išao na sud, ja ovo bi ja oborio, kako da kažem, dokazao da ja, da nemaju pravo na računu da mi meću da dugujem. Oni mene šalju račun da dugujem, a ja ne dugujem. Neće da menjuju obrazac. Nigde ne kažu u opomenu, eventualno ili u računu. Pa ne moram da tako da kažu da sam lopov, nije lepo. Ne, u opomeni. Ne kažu niti u računu da ste vi u stvari izmirili obaveze za utrošak električne energije. On meni na računu šalje da ja dugujem za struju. Jasno. Radi se o TV pretplati. Išao sam u tržišnu inspekciju i tržišna inspekcija je postala gospođa Sonja Knežić, vrlo fina, uvažena gospođa, ja nju cenim i poštujem, primila me u kancelariju, fino, sad ko ovako i vidiš što sedimo, i razgovarali smo. Ona je poslala svoje operativce u tehničku službu. Izvinite, Slobo, samo izgleda da imamo gledalca na vezi, pa moramo ispoštovati i njih, pa ćemo nastaviti dalje. Izvolite, uključite se u programu. Da, izvolite, dobro večer. Halo? Izvolite. Halo, me čujete? Da, izvolite, u programu ste. Halo, čujete me? Da, gospodine, izvolite. Pa, u vezi s ovim gasom što govorite, to i to, ta potrošnja. Pričajte, slušamo vas. To je neverovatno što se tiče potrošnje. Ja gledam, eto, održavao sam temperaturu 17 stepeni, 18 stepeni, na 45 negdje kvadrata do 50, 15.500 sam platio za februar mjesec. Ja samo mogu da konstatujem da taj gaz, bez obzira šta i kako je tamo, ali u njemu ima mnogo vazduha, kubikaža ide, ali nema efekata. Ja vas moram, da, hvala mi, samo moram da objasnim. To je problem. Hvala što... I to bi moralo jednostavno sa gospodinom, alo, me čujete? Čujem vas, slušamo vas, nemojte... Jednostavno sa gospodinom Bajatovićem, koji prima
pare od narodnih džepova, da jednostavno baci taj gaz jednostavno kako treba da bude, a ne da nam prodaje vazduh. Eto tako, hvala vam lepo. Hvala lepo. Hvala gledalcu koji se javio. Ja moram ovde malo da ispravim i ovo je jedna vrsta, što kažu, edukacije. Mnogi gledalci to malo karikiraju pa kaže da u prirodnom gasu ima vazduha pa zbog toga je slaba kalorična vrednost i tako dalje. Ja nisam stručnjak da ja to... Ne, samo dozvolite da objasnim zbog gledalca. Dakle, ne radi se o vazduhu, nego se radi o kvalitetu gasa. Kvaliteta gasa zavisi koja je kalorična vrednost gasa. Ako je donjena toplotna vrednost 333.348 kilođula po metru kubnom, a oni nama računaju da je 34.600 isporučena kalorična vrednost kilođula po metru kubnom, tu je diskutabilno, svaka domaćica vidi kad je isporučen kvalitetan gas, a kad loš, ili tako, Slobodane, da primetite da plamen crvenkast i tako dalje. I tu što se tiče pritiska. Samo čisto korekcije radi da gledalci znaju, nema tu da se uduva vazduh, to je malo onako u narodu se, što kažu, ta rečenica zadržala, pa ispadamo tu tehnički što kažu neobavešteni. Dakle, radi se o čistom kvalitetu gasa, pitanje koje kvaliteta gasa se isporučuje. Dakle, čuli ste ovaj komentar, nastavite dalje dok se gledalci ne jave. Dakle, radi se o TV pretplati. I vi ste onda putili... Bio sam u tržišnoj inspekciji. Jeste i... I tržišna inspekcija konstatovala, imam evo i dokument ovde, da sad... Da, da se ne zadržavamo, ne morate se... Tržišna inspekcija isto konstatovala da ima dve analitičke kartice. Ima analitička kartica za struju, ima analitička kartica za javno-medijski servis. I oni, kad sam... I ne daju mi bonus, imam pravo na bonus, jer plaćam struju. Redovno. A u zakonu su tako naveli, ako ne plaćam ukupno, u ukupnom računu, EPS ima pravo da mi ukine bonus. A ja da plaćam 150 dinara, recimo, tu taksu, a recimo da sam platio, a onda bi ja imao bonus 260 dinara. Ja bi bio u dobitku, ali ja neću da platim javno-medijski servis. Jednostavno neću, rekao sam malo pre da sam tvrdoglavan, doglav idem do kraja i neću da im plaćam. Razumete? Radi se o sledećem, što jednostavno... Smatrate to da nije korektno da bude u računu za električnu energiju? Jeste. Ta taksa ili kako da je već nazovemo namet, nego da treba da istavljaju posebne račune, nema veze. Oni meni dalje na računu šalju, jer kažu neće da menja obrazac. U celoj Srbiji je takav obrazac i oni u tom obrazcu mene duguju i dalje za struju. I dalje me iritiraju i ispada da ja naplaćam struju, a ja struju plaćam. Mislim, gdje je tu logika? To nema, to nije, to je protiv svake zdrave pameti. Ja ne mogu da razumijem te fakultetsko obrazovane ljudi koji su od struke svoje i ne smu drugačije da rade nego kako im narede verovatno odgovor. Hoću samo jednu stvar. Ja sam se obratio jednoj inspektor, isto uvažena gospođa, ne mogu sad da sad kako se zove. Imena nisu bitne. Vidite ovako o čemu se radi. Ona je za struju. Kaže ovako, ona je razgovarala, taj slučaj mene lepo saslušala, još sam ja detaljnije sa njom razgovarao i dokazio dokumentaciju. I ona je razgovarala ovde u tehničkoj službi. Kaže ovako, da su oni bili protiv toga, ali njima je to nametnuto u Elektrovojvodini. EPS-u. Nametnuto ili oni nisu dobili dodate ove službenike da to rade. Oni su dužni 70% da daju po zakonu Radio Televizije Srbije, 30% Radio Televizije Vojvodine. I to mora biti, to je ogroman posao za nje. I sad o čemu se radi? Karikiram stvari. Recimo ima 3 miliona strujomera. Njima država rekla ovako, ima 3 miliona strujomera, vi 3 miliona puta 150 dinara morate da date Republike Srbije Televiziji i Vojvodine. Naplatili vi to od potrošača, ne naplatili. Vi rate šta znate. Međutim, sreće njihova što pojedin isti slučaj ima kao što sam ja. 150 dinara, pa oni ti moji 150 dinara moraju da refundiraju pa da plate televizije. A zamislite vi da milion slučajeva ne plati po 150 dinara. Koliko bi oni bili u gubitku? I tu je zamka u celoj stvari. To je meni gospođa inspektor objasnila. Pa me malo, što kaže, ja sam prihvatio to i pošto sam ja razuman čovjek, prihvatio sam da to oni tako ljudi moraju da rade i stalno se vade i stalno mi šalju račun, ali ja imam odgovor da oni neće da menjaju šablon, neće da menjaju kliše, a to nije teško, to sad ide kompjuterski. Tap, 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 tap i promjenu kliše i mogu da naprave druge kliše, ali oni neće. Neće da, jedno su tvrdoglavi, kao i ja,
i mene iritiraju. To mene strahovito iritira. Ja imam 74 godine, supruga ima 76. Imamo gledaoca. Oni mene, to je sramota, da. To je velika sramota, uvežena gospoda. Izvinite, Slobodane, imamo gledaoca, moramo ispoštovati ajde, poziv. Dobro, znate kako se i vi nervirate kad zovete, a ne možete dobiti vezu. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, izvolite, u programu ste. Dobro večer. Poštovanje. Čujemo se, jel tako? Pa evo da vam kažem, ovo iritira mnoge građane upravo, jer mi kao građani iz nekih manjih gradova bi voleli da bude objedinjeno bar 3-4 računa, razumete, nego je sad svaka vaška obaška, voda posebno ovo ono, a ovde su objedinili televiziju, TV pretplatu sa strujom, jer razumete? I sad ispada čovjek plaća redovno struju, oni njemu ispostavljaju račun da on dužan za struju. Zašto, gospod, onda bi se videla i socijalna karta? Neće oni da objedinje, razumete, da objedinje 4 računa. Grejenje, vodu, smeće, kao što je nekad bilo kulturno. Plaćate u stambeno tamo gdje plaćate 4 stavke. I nema tamo pijaca ovo hoću da platim, ovo ne. Znači, one 4 stavke koje su navedene platite. A ovde su bili pametni da objedine na struju. Pa mogli su na struju da objedine još to šta da nakače, razumete? I to je trebalo Elektrovojvodina da skine sa svojih leđa. Da kaže, izvinite, mi ovde gubimo, imamo probleme. Inače je svaka vaška obaska. Pogledajte, ja kad dobijem 6 računa, 7, osiguranje, razumete? I morate za svaki račun da idete 5 puta u poštu, malte ne, dok se razvuku ti 7 računa u 10 dana. Neće poštari da nose u 3 dana, recimo da ispale svi 5-6 računa. Nego taj penzioner što njemu najteže mora da ide 2-3 puta u poštu. Eto toliko, to je moje mišljenje, to je moje viđenje i tako dalje. Dakle, da se objedine bar ova ostala 4 računa, a ovo da se vidi ovo sa TV pretplatom. Hvala. Hvala vam, poštujemo vaš stav. Eto, čuli smo i mišljenje naše gledalce koji se javio. Dakle, čovjek iznao mišljenje, nije postavio pitanje, tako da možemo mi da nastavimo dalje. Izvolite po ovom pitanju, šta imate još da... Eto, ja sad više ne znam, ja više ne znam šta da radim, ja ću se morati direktno obratiti nekim nadležnim organima gore u Ministarstvo energetike ili Ministarstvo pravde. Ministarstvo pravde, ovo je pravno nasilje po pitanju ovoga. Ovo je sramota što mi rade. Dakle, vi ste imali bonitet, da kažem tako, na redovno plaćanje računa za električnu energiju, dok nisu uveli taksu na televizijsku pretplatu. I oni priznaju... I onda su vam ukinuli više, to pravo ne ostvarujete. Ja kad bi plaćao taksu, ja bi bio u pozitivnom smislu. Jel bi više imao na bonitetu 5% nek što košta, jasno, evo računam prošli račun. Ja da sam platio redovno sve da sam izmirio, ja bi imao bonitet 5% 260 dinara. Da sam platio mi 150 dinara. Znači 110 dinara sam u gubitku. Ali ja neću da plaćam javno medijski servis i oni su to morali razdvojiti. Oni su trebali uz račun za struju javno medijski servis. Ko hoće da plati, nek plati, ko neće da ne plati, nek ne plati. A u zakonu, o javnom medijskom servisu, nema klauzula za kažnjavanje. U zakonskoj odredbi nema kazni ako ne plaće javno medijski servis. Ne može nikog da kazni. Recimo. A EPS se nije registrao i za tu delatnost. Nije se registrao da on ima pravo mene da kažnja, a on u stvari mene kažnjava putem ovoga što mi ne daje bonus. Da. I zamislite vi taj apsurd. Gdje su to stručnjaci, gdje su to pravnici, gdje su to ekonomisti, tu je politika umešana u to. A ja se ne bavim politikom, ali to je sramota. To je, ja sam kivan, mnogo sam kivan i u drugim sferama gdje su ljudi obrazovani, završili fakultet, ekonomisti, pravnici, razumete, toliko ne vode računa o građanima. Ja ne zastupam nikog, ja radim u svoje ime za svoj račun. Evo vam samo jedan primjer, evo sad ću vam dati jedan primjer. Čekajte samo, evo ga, evo primjer. Evo vidite, odem ja, pošto je mene jedan ekonomista poučio, pravnik, kaže napiši opštu uplatnicu, evo opšte uplatnice, napiši opštu uplatnicu i tu piše svrha uplate. Ja napišem svrha uplate, plaćam samo struju bez javnog medijskog servisa. I one nemaju pravo da mi to rade. Ja odem na šalter,
prošlog mjeseca odem na šalter Elektro Vojvodine, mi uvijek smo navikli da kažemo dobro, dobro, nebitno, razumemo se, da. I ona neće na šalteru da mi primi. Ja kažem, morate to da mi primite. Ovo cijelo svijetu primaju, a vi nećete da mi primite. U svakoj pošti, u svakoj banki, vi nećete. Vi ste po statutu dužni da mi primite. Ona neće. Rekao, zovite šeficu. I ona zove šeficu, lepa, fina, mlada gospođa. Samo ostanite kod lepe mlade. A da čim ljuta, čim ljuta više nije lepa. Da se uključe gledalac, da. Jesu uključe gledalac? Evo, sad, samo trenutak. Čeka da vi prekinete, pa da, za trenutak, za trenutak. Izvolite, izvolite, u programu ste. Izvolite, u programu ste. Moramo poštovati naše gledalce, kada se javljaju, žele da daju određeni komentar i pitanje. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Pozdrav obojci. Pa znate šta? Hteli vi ili ne hteli, obaveze prema državi se moraju platiti. A da li su objedinjeni ili ne? Pa vi se potrudite da budu objedini. I šta znači vi? Hvala lepo. Hvala lepo. Prijetno. Dakle, gospođa kaže da se obaveze prema državi moraju plaćati, to svi mi slažemo i mi ne zagovaramo da se računi ne izmiruju, da se obaveze ne izmiruju, ali se zna ali kako ja, na koji ja, način. Ja ne znam, ovo je pravo, ali kaže po Ustavu, ja nisam siguran u to. Da, kažete. Po Ustavu, ja nisam gledao zakon, a po Ustavu javno-medijski servis ne mora da se plaća, to ide iz budžeta. Dobro, ne, nisam siguran. To je... gospođa da mene demantuje, hoće da kaže da ja treba da plaćam. Da, ona je to... A ja neću da plaćam, država to dotira. Razumete? Sreća što nije 8. mart... Ili nekim SBB. Da. Ja sam priključen na SBB sada. Nekim SBB dotira, ja preko SBB državnu televiziju gledam. Naravno. Razumete? Dobro, pa neko oni račun se te račune. Moramo poštovati stave ostali gledalaca. E sad da vidite dalje. I sad ja... Že imate gledalce? Izgleda se, ali ništa pričajte. Ali vidite ovako. I sad ja odem taj opta uplatnica, to svaka banka, svaka pošta prima, oni neće. A u statutu, čim su oni blagajna, ta tehnička služba, oni su registrovani u sudu, mora da mi primi. I ja nisam bio lenja, odem opet kod gospođe Knežević. Samo u tržišću inspekciju. Ostanite na čemu ste, izvinite. Opet odem kod opet gledalce. Izvolite, izvolite. Izvolite. Dobro večer, izvolite, u programu ste. Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Evo da pitam za TV pretplatu, ako vi znate. Malo glasnije, slabo vas čujemo. Na vikendici nemamo televizor. U novembru, decembru, januaru, malo da nismo ni tamo, a moramo da plaćamo TV pretplatu. Trošimo manje od 300 kW struje tokom godine. I ne možemo tu TV pretplatu nikako dojaviti. Iako smo vas slabo čuli, ali pretpostavljam da se radi o vaše pitanje se odnosi zašto plaćate TV pretplatu i za vikendicu. Nažalost, TV pretplata se plaća gdje god imate aktivno električno brojilo. Tako ako vidite, 10 brojila na 10 brojila se plaća. Jeste. I šta beše dalje sa... E sad ovako. I sad, ja ne budem lenja, opet ozvem ko Sejke Knežević. Samo morate brže, malo i koncilnije. U tržišnu inspekciju odim i ona me, uvažena gospođa, isto tako lepo primi i vzala Elektro Vojvodinu. Vi ste opčinjeni sa gospođom, ali dajte mi konkretno, kažete šta se desilo. I dobio sam odgovor od EPS-a da moraju na blagajni da mi ti prime opštu uplatnicu. Ja sad odem prošli put i uplatim na opštu uplatnicu i ona mi mora da mi primi. Znači, sistem loše prakse. Hoću da kažem kako se drsko ponašaju i misle da mogu da rade šta hoće. A što bi se ja sad mlatio, oni su redovno trebali, hvala gospodine, hoćete da uplatite, da prime to opštu uplatnicu i plate. Nego oni se bahato ponašaju, misle da mogu da rade šta god hoće. Tu je problem. Da. Znači, eto, vi ste na neki način... Ipak su mi oni primili, zato što su dobili obaveštenje iz Beograda da moraju to da priznaju, razumete? Oni su dobili obaveštenje. To se zove nepoštena poslovna praksa od strane EPS-a. Jeste, i kršenje prava i pravda. Jeste. Eto, to je to što sam imao da gospodin Jakovljević, vidite kako je sa svojom upornošću naterao ih malo drugačije da razmišljaju i da urede u skladu sa zakonom i u skladu sa potrebama korisnika njihovih usluga. Nažalost, što potrošači moraju često puta da obijaju pragove od institucije do institucije, pitanje je koliko je koji sistem inertan, a koliko
neko želi da se reši problem. Međutim, ovo treba rešiti na nivou države, na nivou zakona, na nivou nadležnih inspekcijskih organa. Znači, kompletna oblast, što kažu potrošačka, koja je zaista široka i od kad se rodimo pa do smrti, što kažu, mi smo potrošači u raznim sferama i korisnici usluga, i zaista je veoma važno kako i na koji način potrošač ostvaruje svoje pravo. Zato smo ovu emisiju nazvali Glas potrošača večeras, da običan čovjek potrošač, naš član prosperiteta, iznese eto dva kardinalna, što kažu, primjera. Još nešto da kažu. Izvolite slobo, samo, da, ali ćemo poštovati gledalci. Jako važna stvar. Ovo je jako važna stvar. Ja sam išao za svoje 74 godine, bio sam u Mađarskoj, u Rumuniji i u Bugarskoj. U Bugarskoj sam bio 68. godine. A hoću da kažem, kako u druge države ne znam, ali to je nemoguće da akciza, to je akciza je luksuz, tako? Porez, to je poseban porez na luksuznu robu i tako da. Akciza na struju, pa to ne, to, ja ne znam da to ima negdje u svijetu. Samo trenutak, imamo, da me razumete što da imamo gledalce. I sad on mene iritira, to mene jako iritira. Da, da, i to ćemo, i to o tom ćemo malo razgovarati ako budemo imali vremena. Halo? Izvolite, gospodine. U programu ste. Halo? Izvolite. Halo? Dobro večer. Dobro večer, želim. Jedno pitanje za vas, gospodine, gledam ovaj otvoreni studij ovako. Ako smo mi demokratsko društvo i ako smo svi ravnopravni i svi isti, zašto imamo tri cene struje? Plavu, zelenu i crvenu. I zašto, recimo, mislim, ja razumem da ima ljudi koji imaju skromna primanja i sve je to u redu. Oni su podijelili ovo na 300, je jedna zona, ova druga zona je do 1500 i treća zona je preko 1500 kW. E sad, ako smo svi isti u ovoj državi, zašto li se crvena tarifa plaća koja je 14 dinara plus svi dodaci na taj dan priče, a isto smo društvo? Da li mi što se recimo grejemo na struju, onda pokrivamo ove sa 100 kW ili treba to da subvencioniše država? E, to je moje pitanje. Pa vidite, što se tiče ovih tarifa... Hvala lepo. Nadam se da ste me razumeli. Hvala vam. Što se tiče tarifi stava, to donosi Republička agencija za energetiku, tako da to pitanje treba njima uputiti. Naravno da električna energija će biti sve skuplja i skuplja i oni neće da stimulišu da se troši energija električna za grejanje, nego će se ići na racionalizaciju i morat će biti usklađivanje cena. Svako imaju pravo sad da usklađuju cene svake 3 mjeseca. Dakle, vaše pitanje se odnosi na tarifni sistem koji donosi Republička agencija za energetiku i, nažalost, mi se toga moramo pridržavati kao potrošači. E sad, pitanje je same cene struje, koliko je opravdana stvarno cena postojeća, koliki su drugi troškovi koji nisu vezani direktno za proizvodnju električne energije i distribucije, to je druga priča. A što se tiče slobodane vezano za akcizu koji ide na električnu energiju, da, vi ste u pravu, pitanje je da li uopšte u Srbiji je zrela situacija da se akciza na električnu energiju naplaćuje kao poseban porez. Da paradoks bude veći, ne naplaćuje se akciza na jedinicu mere, na kilovat sat, nego se naplaćuje na ukupan račun i na onaj fiksni trošak, trošili, ne trošili struju i tako dalje. Vaše pitanje je sasvim, što kažu, na mestu, ali naravno tako je vlast odredila, tako su zakon doneli, mada je pitanje da li je u skladu sa zakonom o akcizama. Ako kaže akciza je poseban porez i naplaćuje se na jedinicu mere, jedinica mera je litar, kilogram, pakla cigareta i tako dalje. A u ovom slučaju za električnu energiju jedinica mera je tako kilovat sat. Onda bi trebalo na potrošeni kilovat sat i vaši 360 pa puta cena ta i ta pa da se računa ako već je uvedena akciza, a ne na ukupan račun. To su sve dileme koje tište ove što kažu potrošače i nemamo adekvatnog sagovornika po tom pitanju da objasni gledalci. Ja bih volao da neko dođe iz EPS-a da priča na tu temu, volio bi da dođe neko iz Srbijagasa, od strane distributera, od strane predstavnika preduzeća koji se bavi uslugama od opšteg ekonomskog interesa, vezano kao što je vodovod i kao što su sve ostale preduzeća, jer sada ih ne nabrajam, koji su definisana kao preduzeća od opšteg ekonomskog interesa, regulisano i zakonom o zaštiti potrošača i zakonom o komunalnoj delatnosti.
Dakle, tu je teško naći sagovornike i naravno da glas potrošača na ovaj način, eto, želimo da se čuje, obzirom da sve emisije objavljujemo i na YouTube, na internet stranicama i tako dalje, pa valjda će se neko zamisliti, a na kraju krajeva podižemo svest potrošača ovom emisijom Otvoreni ekran koji ide svakog petka. Eto, ako imate još šta da dodate, obzirom da mi se već signalizira da smo pred krajem emisije, Imam ja, recimo, dodam jedan primer, kod mene u Komšiluku. Ja nisam video, ali se priča, recimo, došli su da zamenu čovjek u set, isto kao što je meni, podužni su da u to urade. I došlo je tu do velikog konflikta i tako dalje. Sad, on meni čovjek kaže, sad da li je istina, da li nije, on nije dao da se set taj zameni i u Novi Sad Gas zovu ga, zamenit ćemo, ali da mu donesu 140.000 dinara da mu daju drugi set. Zašto je to tako, ne znam. Sad da vam kažem, i on je sad čovjek uzao ove debelu lančinu i stavio lokot i zatvorio. Pa nek dođe, pa sad neka Novi Sad Gas njega tuži. Pre neki dan su, to je bilo pre jedno mjesec dana, pre neki dan su došli, ja baš išao tamo, on se bavi šargarevkom, to je jedan uviđajan poljoprivrednik u Futogu, uviđajan privrednik. I sad, oni su njega na neki način, neću da kažem, ja ne smijem to da kažem, to tako ispada kao da on, neću da kažem da je krao, nego da je se koristio mimo mreže. Mimo mernog uređaja. I sad oni došli pre neki dan da kopaju na ulici. Međutim, on uzeo traktor, pa im lepo to zatvore, kaže, sad kopajte ako možete. Znači, i on... Onda su pretili policiju i policija nije izašla. Oni su išli u policiju, a tako mi on priča, gospodin, taj domaćin, uvaženi domaćin, priča, a policija ne izađe po sudskog naloga. E sad kaže, taj gospodin, neću da ga imenujem, da ga prozivam, ispadao bi da ga prozivam. E sad kaže, neko nima ne tuže. Pa kad ja odem na sud, onda ću ja tebe, Slobodane, pozvati, pa ćeš ti kompletno ovu dokumentaciju, vidite šta je ovdje dokumentacije, a to je samo trećina od dokumentacije, sa kojim sam se ja bavio, sa ministarstvima, sa inspekcijom, sa Novi Sad Gas, imam još toliko u registratoru, samo nisam mogao sve da ponesem, ovo je jedan samo mali delić, razumijete. E, kaže, onda ću ja tebe pozvati, Slobodane, da dođeš na sud, pa da budeš svedok. Radi se o tome što ja sumnjam da Novi Sad Gas zajedno sa ministarstvom vrši prevaru građana i ono hoće da prisvoji tu instalaciju i da nikom ništa ne plati. Razumete? S tim sporazumom. Jer potrošač kad potpiše taj sporazum, on se odriče svega, razumete? Ja kad bi potpisao taj sporazum, ja se odričem svega toga. A ja nisam se odričem. Ja sam to platio. Ja sam to krvavo platio. Jer u ono vreme, 93. godine, ja sa njima imam ugovor i jačinu gasa i sve, imam lep ugovor, kako Bog zapovijeda, kako je pre nekad lepo rađeno. Ovo što se tiče u sporazumu, nemojte da vam sad čitam sporazum. Tu ništa, nijedna tačka nije kako treba. Nažalost, Slobo, evo, kraj je naše emisije. Eto, dragi gledalci, mislim da smo ovako večeras upriličili jednu neobičnu emisiju, neobičnog sagovornika, ali životno i ono što tišti potrošače. Nadam se da će ova emisija, što kažu, naterati mnoge da porazmisle o svom ponašanju, mislim, na pružavaca usluga, kao i da će na neki način ohrabriti potrošače da moraju da se bore za svoja prava, da li ličnim istupanjem, da li putem organizacije potrošača. Svi ovi slučajevi su, nažalost, poznati organizacije za zaštitu prava potrošača Prosperitet, jer dolaze direktno u naše savjetovište i mi se zaista svojski tružimo da pružimo pravni savjet i da posredujemo u rešavanju ovih problema. Ali je toliki broj, što kažu, ovakvih slučajeva da je to prosto neverovatno i mislim da se tu mora nešto preduzeti i od strane nadležnih organa vlasti i nadležnih inspekcijskih organa, jer se zaista bahato ponašaju monopolisti, odnosno pružaoci usluga. Tako da danas, sutra, ovaj DP Novi Sad Gas, što kažu, što usta više ne poznaje kao društveno preduzeće, postaće privatno i šta ćemo onda, kako i na koji način. Jednostavno, moramo se boriti, moramo zajedno, što kažu, biti složni u rješavanju određenih problema, naravno uz poštovanje svih zakonskih propisa i naših obaveza. Ja bih s time zaključio ovu emisiju, gospodinu Jakovljeviću bi se zahvalio na gostovanju i nadam se da ćemo sa iduće nedelje također sresti sa interesantnim gostom. Eto, što kažu, malo kompetentni ljudi,
u smislu edukacije iz oblasti zaštite potrošača, malo obični ljudi, da se čuje glas potrošača, glas naroda. To nam je bilo namera u večerašnjoj emisiji. Hvala vam lepo što ste gostili u našoj emisiji. Evo, kraj je, pa nažalost moram da zaključim. Ako ste hteli samo jednu rečenicu... Ja se izvinjam gledaocima ako sam bio malo žučan, ali ja sam takvog temperamenta. Hvala Bogu, nisam ništa učinio. Jer, zamislite vi, ja sam 14 mjeseci bio bez gasa. Nepravilno isključio. Razumeju gledaoci. Zamislite vi taj slučaj, to je sramota. Mi vas razumemo, bili ste vrlo, korektni na ovu nivou. E to što je naravno vas to sve toliko potreslo, ta nepravda, to je i prirodno i logično. Dakle, eto, dragi gledalci, želeo bih vam laku noć i hvala vam na gostovanju u ovoj emisiji, pa se vidimo idućeg petka u isto vreme. Prijatno i laku noć.